Znači, kamerman je rekao start. Dobro večer, drugari, hvala što ste došli. Nisam ni primetio kako je prošlo skoro 3 mjeseca. Razjasnili smo sa Željanom pre par dana da smo imali naše predavanje kraj decembra mjeseca. 26. Ali meni se činilo da je to bilo bukvalno, pre mjesec vreme leti. Znači ovako. Bilo je pitanje, pa smo pitali naše ljude, naše ovdje, šta bi? Znate, pričao sam o ovom, toga ima koliko hoćeš, posljednjih x godina. Uvijek ima šta da se kaže. Hvala Bogu, ja ne stojim na mjestu, nego trudim se da se razvijam sa nenormalnom brzinom, a brzina postoji sve nenormalniji i nenormalniji. To je krajnje razvija. I došli smo do da li sam ja. Ja ću objasniti malo. Ne objasniti da li sam ja, zašto ta tema. Prvo, kao što vidite, eksperimenti se nastavljaju. Prošli put mislim da je bio jedan panel. To je u novembru, kad mi je došlo u glavu šta i kako. To su takozvani ezopaneli, koji bi trebali na kraju da budu mikroezopaneli za dobijanje frekvencije koje mi trebaju za manipulaciju. Lociranje, slanje, tako dalje. Ali da bi ja dobio mikro, ja treba da se uverim u efikasnost njihovog rada i da li dobijam ono što dobijam. Zato sam zamolio mog duša, nakon što vidite, pogledajte, pobrate baš tamo, piramide se deformišu. Znači, ovo po proporciji Heopsove piramide, kao što sam do sada radio sve, na osnovu proporcije. Sad sam postao nešto navodno pametnije, pa sam ukapirao da realno, ne da proporcije nema veze, obrnuto, proporcije ima veze ako znaš šta hoćeš da dobiješ. I onda sam napravio druge piramide koje imaju također svoje druge frekvencije rada. Korak napred, kad budem ne završen, nego krenuo sa eksperimentima, teoretski znam, u praksi ne, ruke su kratke, nikako da dođem na njih, zato što i tamo radim. Rezultat ovog eksperimenta bi trebao da dovede do jedne formule, matematičke, formule kalkulacija tih energije sa kojima ja baratam u zavisnosti od forme i dubine ulaska antene. I kad ja to budem dobio, onda ide rezonacija količinski. Kad budem to dobio, onda imam izbor. 200 W, 20 mojih volti. Rubenovih volti. Šta ću sad sa njima? Mislim da znam to što već radim. To je to. Napolju, ko nije primetio, sad pravim nešto novo. Što realno nije sasvim piramida, zato što je kub. I u tom kubu ja ću dobiti opet neku, ezoatmosferu. Piramide su prisutne tamo, ali unutra, i to pokrivene su moji neka novo razumevanje. Mislim, razumevanje kako da uopšte ne mora da bude u otvorenom prostoru, nego i u zatvorenom prostoru. Sve zavisi od toga da li znaš šta hoćeš da dobiješ. Čak što više u zatvorenom prostoru, efikasnost rada se povećava, što je za mene bilo, na primjer, novo. Pa zato dole tamo u podrumu smo napravili jedan prototip i onda tu sam vidio da su signali pojačavaju. Zato sad pravim kub da se ubedim da pod otvorenim nebom signali se pojačavaju i ostaju u prostoru. Do čega će može to da dovede, svako označujući se. To radimo, smišljamo raznorazne mašine. U svakom slučaju, što više poznajem, ne mogu da kažem čovjek kao takvog. Mislim da do nekoj znam tu mašinu, osnovne parametre normalno. Prostor isto. Ja bih rekao ovako, što više poznajem svoje sopstveno neznanje, više pravim korake napred u kombinaciji tih neznanja da bi dobio neki efekt. Čak
razgovaram sa pametnim ljudima, naučnicima koji znaju, pravim naučnicima, nekomercijalnim naučnicima koji znaju nešto što mi kažu. Znači da znaju formula, da mi daju barem neke efekte. Onda ja spojim nespojivo i dobijam treći efekt. E sad. Da li sam ja? Sad ne pričamo o sebi, pričamo o svakom. Da li sam ja? Pitanje je, mislim, dovoljno glupo. Ne, ti nisi ti si konj. Varijanta. Obično komšija tako misli. Ali kako se postavi pitanje, kad svako sebe pita, doći ćemo do da li sam ja. Pitanje je, ko sam ja ili, ja bih rekao ovako, kakav sam ja. Ovo predavanje neće biti komplikovano u svojoj nekoj ezofilozofiji, nego će biti konkretno. Nije konkretno, današnje, jer će se bazirati na emocijama. Ja obožavam te emocije, znate koliko mislim da je to krajnje važno, delotvorno, ali ćemo vidjeti. Način na koji svako od nas doživljava kako on doživljava sam sebe. Neću ići istim putom da ga pitam, objasni meni ko si ti i tako dalje, tako dalje. Ali, ko ne bi hteo, tim drugim protokolom, ko ne bi hteo da sazna svoje potencijale, mogućnosti, osobine, šta god da je, svako bi želeo. Da li to znači da mi ne znamo svoje osobine, potencijale i mogućnosti? Interesantno. Znamo ili ne znamo? Ne znam. Nije valjda da niko od nas ne zna ko je on. Da li neko, barem od ovih naših, ima predstavu ko je on? Ili da li sam ja? I ako da, ja sam ja, onda ja i neke parametre, karakteristike moje sopstvene moraju za mene da budu jasne. Kakve su? Ko hoće da mi kaže? Novi isključujemo. Oni su istrenirani, znaš šta će vidjeti bombardovanje. Ko hoće da mi kaže? Da uvede mene u taj svoj svet. Ja znam da sam ja zato što... Tako. Nemamo pojma. Naprimjer, zato što vidim sam sebe u ogledalu. Da li to pije vodu? Ne. Pije. Što ne? Kako slep čovjek kad se ne vidi u Uzmemo neobičnu varijantu, taj čovjek nije slep. Ako čovjek slep, zato postoji komšija koji će mu objasniti kako on izgleda. To je forma ogledala. Gleda se čovjek u ogledalo. Šta on tamo vidi? Da li vidi sebe? Odraz svoj. Svoj odraz. Odraz u ogledalu vidi. Da li je to on? U fizičkom Misli da je. Misli da je. Ne možemo biti na dva mjesta po fizičkom izgledu, da. Koliko ima ja čovjek? Koliko hoš, ali zbog ekonomske situacije sve siromašni i siromašni. Mi ćemo doći do toga. Koliko to ja nije vezano uopšte za tebe. Da, to ćemo doći. E sad, znači, da li odraz u ogledalo je parametar mene? Donekle. Pa nije. Evo, ne mogu ja se uključiti. Šta misliš? Vi morate da se uključite. Odraz u ogledalu je sopstveni odraz u ogledalu, a odraz može da bude i kako te vide drugi ljudi. I to si ti, jel? Pričamo za sada o banalnom ogledalu koje je kod vas kući. Da li to što vidite, to je vaš odraz? Fizičko telo, šta?
Gde je problem reći da? Evo, naučnik, moj novi drug, je rekao naravno da da. A zašto ostatak mojih starih drugara se uzdržava od to? Naravno da da. Ajde ovako. Na primjer da da. Ogledalo je puklo. Samo puklo. Da li odraz o ogledalu je vaš? Jeste. To je već percepcija, kako ko vidi. Evo slika, evo slika, evo slika. Evo to je odgovor na to pitanje, evo ova slika. Nije. Slika to niste vi. U ogledalu slike nema, kao takve. Vi kad priđete, tamo se pojavi neka slika. Da li doživljavamo tu sliku kao ja, taj odraz? Koje parametre postoje u ogledalu koje su vaše u tom odrazu? Percepcija, naša percepcija, naše Da li svako od nas vidi sebe onako kako on vidi sebe u ogledalu? Ne. Hajde probajte da se zamislite, da vidite sebe. Realno? U principu da. Moment, nemojte da žurite. Vi ste naučni čovjek, vi niste još došli u moje vode, well, sad će se sve raspraviti. Probajte, samo probajte, to je eksperiment. To imagine, kako se kaže imagine? Zamislite samog sebe. Zatvorite oči i zamislite samog sebe. Interesantno. Šta će vidjeti? Mogu da budem lepše ovo. A? Šta ćete li vidjeti? Da li to što ćete vi vidjeti u svojoj zamisli, što je percepcija? To je to što ćete vidjeti u ogledalu. Zamisli, ne možete. Interesantno. Ljudima je uopšte nije lako. Najprostija stvar koja bi trebala da bude najlakša, zato što ja jesam ja. Gledam blemu u ogledalu, to sam ja. Šta teško zamisliti? To nije lako. Ljudi koji imaju, na primjer, anoreksiju, koji su bolesni od anoreksije, umru misleći da su strašno debeli. Oni sebe u ogledalu vide kao strašno debele. Njihov problem debljine je taj koji njih dovede do smrti. Moguće. Ne može niko da ubedi Zamislite da mi nemamo Znači oni imaju... Ok. Ne, uzmemo osobu koji nema anoreksiju. Osobu perfektnu. Ima 40 komada njih takih. Odličnu, besproblemnu, emocionalno stabilnu, mentalno stabilnu, ma našeg predsjednika na kraju kraja. Zašto ta osoba ne može, možda može, ima poteškoće zamisliti samog sebe? Ma kako god da je, nek bude debelo, uopšte nije važno, sam proces zamišljenja samog sebe. A sad kad ja kažem vam, zamislite vašeg, na primjer, muža ili ženu. Pa da ne moraš ti da zamišljaš, visi ispred nos konstantno. A kad kažem zamisli samog sebe, nešto ne radi u mehanizmu. Čudno. Možda ima razlog zašto to ne radi u mehanizmu. Pa valjda ste se gledali u ogledalu. Interesantno, čovjek ima čudnu narav. On se gleda u ogledalu. Šta on tamo vidi? Svašta. Ako je obično... Koji je razlog da on gleda u ogledalu? Ako je obično ogledalo, na primjer, vidi sebe ujutro. Dobro. Ako ga okrenem na ono uveličavajuće ogledalo... Ne. Uzmemo najbanalno, nećemo se uveličavati, uzmemo banalno ogledalo. Što se li čovjek bleji u ogledalo? Traži nešto. Da vidi na šta liči. Traži sebe. Ne, ma kak je traži sebe? Da vidi koliko je ružan. Ne, koliko je lep. Koliko je lep. Čovjek je vrlo egocentričan. Vi hoćete kažete da između nas ovih 40 ima oni koji se gledaju u ogledalu da bi vidjeli što su lepi? Nego? Ja to ne gledam.
Moje? Jeste neopravdani. Jesam. Prvi put. Ali ja uvijek sebe gledam kako sam lepo i divim se sama sebi. Onda malo ozbiljno. Ovi ljudi imaju velike komplekse. Traže još više. Ja mislim da sam savršena i da sam prelepa žena i zato su uvijek gledam kao lepoticu sebe vidim u gledu. A da li osim vas još neko ima to mišljenje? Da. Ko? Pa moji prijatelji, moj muž, moja deca. Dobro, muž, po protokolu mora. Prijatelji su oni, svi vama tako kažu. Pa ne kažu mi, ali ja znam da oni smatraju da sam ja. A zašto ne kažu ako smatraju? Pa i kažu. A kažu. Pravilno ste birali prijatelje. Ajmo ovako. Osim naše drage gospođe, koje po prvi put nas čuje, mene u stvari, da li neko još misli da je gleda se ogledalo, nego što ne može da se ne gleda? Mislim, mora čovjek da se suoči sa svojom lepotom, to je normalno. Zašto se čovjek gleda u ogledalo? Zašto svako da gleda u ogledalo? Da izgleda pristojno. Da vidi na šta ličimo. Upristojili smo se. Ovo, valjda je to sam ja. Valjda, to što rade naročito žene i muškarci rade, znaš. Malo drugačije, ali ovo, to sam ja. Ok, dekoracija napravljena, sve u redu i ideš u svet. Ideš u svet. Na današnji dan uopšte ni ne moraš svi šetaju isto, što muškarci, što žene. Ideš u svet. Ali svejedno, čim ima moment da se gleda u ogledalo, ona se pogleda, ili on, dobro, on ne toliko, ali ona se pogleda u ogledalo. Što? Šta nije videla? Pa sad jedan puta ponovno ogledalo. Nešto fali. Ne fali ništa. Sve u redu. Što se li gleda? Pa voli da se gleda. Voli sebe da se gleda. Voli sebe. Pa da. Da li vi sebe volite? Da. Jako gospođe. S tim što ne govorim da sam lepotica, ali volim sebe. To je nedostatak. Pa otkud mi znamo da ste vi lepotica dok nama ne kažete? Vidite, ovo gospođa lepo kao objasni prijateljima da je ona lepotica i prijatelji se slažu. Da nije rekla, oni bi bili dezorijentisani. Nije to samo to, narode. Ok. Gledamo se u ogledalo da bismo vidjeli svoje mane. Da bismo popravili svoje mane. Zato što možda socijalna sredina će sagledavati to kao mana. Zato što šta znači lepota i lepo i ružno, to je realno... Socijalna kategorija. To je socijalna kategorija, takva kakva je. Da. U ovom društvu, u nekom drugom i druge kategorije, mislim, nije bitno. Takva kakva je. Odlično. Znači, po toj logici, mi možemo lepo da zatvorimo oči i da zamislimo sebe u skladu sa socijalnom kategorijom. Ono što se vidi u ogledalu, posle ovog svega. I mi bi trebali to da zamislimo, nemamo problema, to da vidimo. Pa gledamo po cijel dan na to. Imamo. Što li? Ko može da mi kaže zašto zamišljenje samog sebe nije laka stvar? Šta bi to moglo da bude? Zato što niko ne zna ko je ko. Kako? Niko ne zna ko je ko. Pa I ne poznaje samog sebe, da, ali ne poznaje samog sebe, onda bi ga i sa lakoćom zamislio. Ali obično ljudi kad zamišljaju sami sebe, zamišljaju nekog drugog koji bi hteli da Pa postane. u ogledalo si vidio. Zamisli ono što si vidio u ogledalu. Po logici bi trebalo da bude dan. Zamisliš ono što si vidio u ogledalu, to si ti. A ono ne ide. Ne možete naći ključ, da? Zato što ponovo se vraća. Da li to što ti vidiš u ogledalu, to si ti? Sad, nažalost, tu nema ogledala. A nekad bi sada ja stavio ispred vas ogledalo, pogledaj se. Sad zatvori oči, zamisli sebe. Vi biste to uradili? Odmah posle gledanja ogledalo. Nešto biste uradili, ja bih pitao. Da li ti doživljavaš to što ti vidiš kao sebe?
Biste rekli ne. To što ti vidiš u ogledalo, ti doživljavaš kao sebe. Istu stvar, nema ogledalo, zatvaraš okice, reprodukuješ, osjećaj, doživljaj samog sebe ne postoji više. Malo čudno. Probajte kući, probajte kući. Čudno, šta mislite šta se tu događa? Zato što ogledalo nema veze sa vama, to ima veze sa vašim trenutnim izgledom. A to su samo forme, i to 2D forme. Ništa drugo. Malo svjetlo pada sa leve strane i ovdje imaš senke. Gaši svjetla, ne vidiš sebe. Imaš naočare, povećava se. Pali se zeleno svjetlo, sad si žut. Pa ti realno nisi takav. Znači, to što se vidi u ogledalo, to nisi ti. To je refleksija. Što znači refleksija? Modifikacija neka. Da li se tebi sviđa to modifikacije ili ne, to je druga stvar. Ali ti ne doživljavaš tu modifikaciju kao ti. To je najpribližnija varijanta moga izgleda. Uz svako ogledalo deformisano, onako malo goji, ili malo suzi, ili malo produži, šta? Ko od vas doživljava to? Ovo sam ja. Pa i to je ogledalo. Opa, više ne odgovara. Na proporcije su se promenile. I onda pored drug kaže, ko je? Ne, isti, tu si ti. Pa kak je promenilo? Pa da je vidi na što liči. Pa i da ovakav si. I da nisi ovakav. Počinješ da sumnjaš da jesi ovakav ili ovakva. Imaš 10 kila više. Ako prijatelj ti kaže da ovo ogledalo tamo lepo, dobro ti stoji. U tom momentu, to što si video u ogledalo i to što je vidio on u tom istom ogledalu tebe i dao svoje percepcije, svoje mišljenje o tebi koje je samo odraz, utiče na tebe više nego tvoj sopstveni odraz u ogledalu. To tek nema nikakve logike. Najpribližnija kopija tebe, to je tvoj odraz u ogledalu. Zašto u tom momentu mišljenje čovjeka pored postaje dominantnije, utiče na tvoje mišljenje, više nego tvoj sopstveni odraz u ogledalu? Odgovor ima? Razmišljanje? Kako? Zbog ličnih nesigurnosti. Onda da li si ti ti? Ako neko utiče do te mere, uzdrmao je naše... Ništa ne utiče. Samo na... Okrenec kaže, čovjek što je debelo. I onda to je to. Da mi malo, sad malo treba. Ne mora da gleda. Gotovo! Truba! Truba! Više ne gledaš u ogledalo. I bez obzira na kvalitet ogledala, dolazimo do onoga što je kolega ovdje rekla. Automatski onaj koncept anoreksije radi. I da nemaš anoreksije, vidiš debelu ženu. Samo zato što je neko rekao, pa gdje si ti? Šta ti je bilo sad? Možda ti sam sebe ne poznaš. Možda ti i nisi ti. Ili, gdje si ti sam? I šta se podrazumeva pod parametrom ja? Da li uopšte ima? Nemamo ali to ne mora se znači da na svakog utiče tuđe mišljenje. Tamo se i menjaš. Još ne mora da znači, na neko da ne utiče tuđe mišljenje. How sweet. Malje? Imate decu? Imam 3 dece. A, fenomenalno. Koliko je stara? Najmlađi dete koji je? 20 godina. 20 godina. Jeste. I sad zamislite, milion puta se izvinjavam, da dođe neki prijatelj koji će vam reći da je vidio kako se vaše dete drogira, to je sad vrlo neprijatnom mladom decom i kako kradu. Vaša reakcija? Pa ne bi mu poverovala dok god ja se lično Ne bi. Ne bi. Ali biste provjeravali? Da.
Vidiš da utiče. Da li ne, to nije. Vidiš da utiče. Vi već gledate na svoje dete sa sumnjom. Sasvim dovoljno. I onda provjeravate i nema ništa. Onda prijatelj ponovo dođe. Ženo, jesi čorava, dete ti odlazi. To nije automatski, ko što ste vi rekli, da odmah smo debeli ili mršavi. Nego proveravamo, razmišljamo, donosimo sud. Pa na to se i računa, donećete upravo onakav sud kakav će biti vama namet. A pogotovo kod dece koji imaju 20 godina i koji su adolescenti, to su na odnosi baš na sve, nego da nas odrasle možda ne čak. Ajde ovako. Vi treba da mislite upravo tako kako mislite. To je pravilno. Ostalo samo da se zadržite. U svakom slučaju, jedna rečenica može promijeniti sve vaš koncept o samom sebi. Nećete sumnjati, ali ćete se raspasti. To je još žešće. Kad sumnjaš, barem imaš levo desno. A kad se raspadneš, onda ne znaš ni levo, ni desno, ni gore, ni dole, ni kako da postupiš. Da li je to pravilno? To je tek super. Ljudi koji su ubeđeni u nešto, upravo tu su i slabi. Zato što oni ne sumnjaju to. Gotovo. Samo treba jedno malo seme sumnje da mu ubaciš. Par puta. Ruši se. Ma ruši se. I to bez veze se ruši. Nema ni potrebe. Ne znači da treba da sumnjaš konstantno. Ali da bi pre nego što definišeš za sebe neku svoju stavku, kakvu god da je, najbolju čak, mislim ja najružniju, ali uopšte tako dalje. Nije li interesantno pogledati, a da li sam ja uopšte ja? Iako sam ja, daj da definišem neutralno, van sebe, koje su moje parametre. Moje, kakve god da jesu. Ja sam ružan. Odlično. Definisao sam jedan parametar. Da li sam srećan što sam ružan? Nisam. Definisao sam drugi parametar. Da li bih hteo da budem srećan? Da. Treći. Da li bih hteo da menjam svoj oblik da bi bio srećan? Truba. Tu malo truba. Znaš, tu malo truba. Tu ćeš se zaglaviti. A znaš, evo, moj drug. Vi ćete sada ovdje... Vi ste moj čovjek, izdržat ćete jako, nećete se slomiti, vas rekam koliko godina vajam vas? 2 godine, ne znam, mladi, ja znaš, mlad sam. On je ružan. On bi hteo da bude srećan, zato što je nesrećan, tako sam sebe doživljava, to izaziva osjećaj nesreće. I on bi hteo da bude lep ko on. Zato što on misli da čovjek srećan zato što je lep. On tako doživljava. I sad dođem ja, takav kakav jesam, nikakav. Ali onaj koji može nešto. Imate mogućnost. Vi ćete biti on. Ćete izgledati ko, vi ćete biti on. Zato što samo izgled ne možeš da uzmeš, da navučeš na ovo tebi, ovo debelo, ovdje mršavo, ovo. Vi ćete biti on, vi ćete biti srećni. Hoćeš? Tebe više nema, ima on. Ti se zoveš Nikola, on se zove Jovan. Tako se mislio. Ti ćeš biti Jovan, ali ćeš biti srećan. Ali vi Nikole više nema. Hoćeš? Sreća je kad ti glava radi kako treba. Ja. Vaša glava će raditi kao i Jovanova. On je lep. I kako radi njegova glava? Ne znate. Ali on ima hemoroide. Njegova lepota vrlo vezana za hemoroide. A ti hemoroide nema. Hemoroidi su se plaše tvoje rubove, znaš. E sad, šta bi rekao čovjek koji nema sreće zato što sam sebe tako doživljava i bi hteo da bude srećan i mi mu damo mogućnost. Da li ste spremni da izgubite sebe, kakav god da ste? Da mora prvo da znaš šta to imaš da izgubiš. Sebe.
Sitnicu. To sve šta imaš da izgubiš sebe. Ma Nikola, Gledaj, napravim. Nikola. Pa možemo da navijamo, ne! Pitanje za svakog od nas. Da li smo spremni da izgubimo sebe, Ne. da bismo bili srećni? Bože Šta god to sačuvaj. znači. Bože sačuvaj. Da. Pa što, toliko volite vašu nesreću? Navikli smo na nju. Tako je. Čudno zvuči, ali to je jedna od karakteristika vaše subjektivnosti. Ja jesam takav kakav ja jesam, zato što sam takav kakav, ja ne znam kakav sam. Ali neki parametri su izraziti. Zato što ja njih tako osjećam. Vrlo sam nesrećan. Ja ću te malo prefrazirati. Fenomenalno, stabilno sam nesrećan. Ja ne sumnjam u svoju nesreću. Sam krajnje stabilno nesrećan. Ne ljuljam se, znaš, ko ovaj srećan. Zašto se tako ne gleda? Znači, emocionalni spektar koji svako od nas ima povodom samog sebe, možda je pravilan. Koliko god mi ga ne volimo i hoćemo da menjamo. Ja ću da pitam, sad ću da mučim. Koga ću da mučim? Ovo je izmučen već. Violetu ću da mučim, ona je pametna, ona je tvrda, ona je prošla sve i svašta, ona videla Drugi svjetski rat. Violeta, recite mi molim vas, sad ja pitam vaše sopstveno mišljenje o sebi, kako vi sami sebe doživljavate. Da li ste vi pametna osoba? Nemojte da, dobro, ona pametno neće da žuri, ona sad će izanalizirati nekoliko opcije. Da li vi doživljavate sama sebe kao pametnu osobu? Bi morala da budem u nekoj situaciji u kojoj bi morala tako da se odlučim, znači sama sa sobom apsolutno nemam takve misli. Kako biste mogli definisati svoje mentalne potencijale? Violetine mentalne potencijale, aj tako da kažem. Samo na osnovu toga što imam osjećaj da koristim, a to ima neki rezultat i drugi ljudi to vide. Kad drugi ljudi to ne bi videli, ne znam šta bi to bilo. Da li definicija vaše pameti, to je reakcija drugih ljudi na vaše korake, odluke? Da. Vi ste uzeli svoje ušteđevine, posljednjih 10.000 evra kojih ni onako nemate i podelili ste po 1.000 evra svojim bliskim prijateljima. Čak ja smislim glupost. Zašto glupost? Baš je super. Mene zanima, interesantno se to, dajte da vidimo kako će taj čovjek kome ste dali tih 1.000 evra doživljavati tvoj korak, tvoj čin. Kao pametan korak, kao budala, kao dobar čovjek, kao posljednji kreten. Kako će on tebe doživljavati? To je To prijatelj. pretpostavljam različito, to znam kakvi su ti ljudi. To su prijatelji, ja sam rekao, to su apsolutni vaši normalni, stabilni, čvrsti prijatelji. Moji bi mi prijatelji vratili ti samo. Zahvalili se na ideji i podijeli. Vaši prijatelji su stabilni. Ne, Znajući znaju vas, to su posao. stabilni. Ajde, a? Kako bi reagovali? Dajte mi jednu reakciju. Super. Baš ti super drugo. Ja, hvala ti Violeta što si budala. Hvala ti, ne. Što Hvala ti, si Violeta. pametno uradila. Spasio sam. Ajde da vidim kako će definisati prijatelj vaš korak, vaš čin. Kao pametan ili kao glup. Ili mudar. Ali Da. Neće glupo. začuđen, jasno. Dalje. Pa dalje. 3 dana, dalje. Svoje. Posle će vidjeti da nije s tobom nešto vreme. Što toliko malo? Da, kamo još 1000. A gde je ono da je
Bog ravnopravno podelio svima pamet, svi su zadovoljni. Čovek je hipocentrično biće, ne postoji osoba na svetu koja za sebe ne misli da je pametna. Nema. Svi za sebe misle da su pametni. Druga stvar kako to posle ispoljava. Molim vas. Ali ne postoji osoba koja će za sebe... Moj kolega, meni je mnogo drag prijatelj koji je naučni. Pitanje je koliko je ko pametno. Sad ćemo vidjeti. Mi ćemo sada eksperimentisati. Da vidimo ali iskreno. Molim vas, iskreno. Vi ste moji, nemojte da me lažete, ja i onako znam da vi lažete. Ko misli za sebe, realno... Da je glup. Ne. Da je pametan. To je potpuno druga stvar da je glup. Da je pametan. Ako misli tako, nek digne ruku. Nemojte se ničega, niti ovaj držav. Posjetite. Ko misli za sebe da je pametan? Ako da, dignite ruku. Pa, Koji radi desno. ja nisam glupa. Ne, to nije ista stvar. To su potpuno dve različite stavke. Sad ćemo vidjeti. Ko misli za sebe da je glup? Ne, da je glup. Slobodno, da. Opet nema ruka. Interesantno, vidjet ćemo. Ko misli za sebe da nije glup? Ko misli za sebe da je pametan? Onda dajte da vidimo definiciju. Nije glup i pametan. Šta razlikuje te dve kategorije? Ja ću reći još reći. Ko misli za sebe da je prosječno inteligentan? Pitajte na prosečno. Ljudi moji, zašto mi ne možemo da se definišemo? To je upravo smisao našeg govora. Da li sam ja? Dajte da razmišljamo. Zbog čega mi ne možemo da se definišemo? Što treba paritet u odnosu na drugo. Moramo da znamo sa čim se... Ako je to element socijalne sredine, jel da? Moramo bi znati s kim se poredimo, sa čime se poredimo. Uporedite se sa bilo kim. Ljudi moji, zamislite da ovdje sedi predsjednik neke države. I mi ga pitao, ko misli za sebe da je pametan? Da će on digao ruku? Šta onda vama fali? Sedi sam Bog. Bog. Znaš, on nema sa kime da se upori, jadnik. On zna svega. I onda postavljamo glupo pitanje. Ko misli za sebe da je pametan? Mislite da je Bog bi digao dve ruke? Onda šta je definicija pameti? Vi kažem paritete. Nema paritete, ti si Bog. A opet ne diže ruku. Možda je u reči pametan nešto ne. Šta se podrazumeva pod rečju pamet? Kako bi čovjek, ja, definisao sam svoje mentalne korake? Kako je mogu da definišem to? Takve definicije ne postoji. Postoji IQ, što je smislilo society da bi klasificiralo mene po nekim ovim kuticama. Znači ja, ako moji koraci adekvatni najbanalnijoj formi, koja je ustanovljena kao standardna, da ja sam crv koji puzi nešto brže. To je opet forma, neka socijalna forma. To je socijalna forma. To je socijalna forma. To nije individualna karakteristika. Znači, da li sam ja? Dajte da vidimo koji su te parametre koji bi trebalo, koji meni nedostaju da bi se ja ne da definisao, da bi se upoznao barem sam sa sebi, da imam neke protokole. Ako čovjek sam do sebe misli da je pametan, realno misli da nije glup, ne da je pametan. A to je potpuno nešto. Ja nisam idiot u socijalnom. Možda, ja nisam genije. Kako se kaže? Ja nisam genije, ali nisam idiot. Kakav sam? Sigurno, u zavisnosti od situacije, neke odluke mogu da donesem. Da li će te odluke biti pravilne? Nemam pojma! Ali ako ti nisi doneo pravilnu odluku, da li to znači da si idiot? Interesantno.
Vraćamo se na Violetu koja deli novac. Normalno. Pravilna odluka koja se postavlja. Sad ćemo vidjeti. U nekoj socijalnoj formi. Dajte da vidimo šta je pravilna odluka, vrlo nesocijalne forme. Evo, društvo je tako. Violeta deli svojih posljednjih 10.000. Daje prijateljima i sad jedan prijatelj koji razmišlja ko mi sada, misli da li da uzmem ili ne. I on treba da donese odluku. Valjda pravilno. Koja bi bila pravilna odluka? Vi ste taj prijatelj. Kažete vaše mišljenje, da li biste uzeli, ko da, ko ne, i objasnite zašto. Zašto ta odluka bi bila pravilna za vas? A možda je treba postaviti pitanje. Postavi. Iz Ja sam kog razloga Violeta. zadnji svoj novac deli prijatelj? Violeta, zašto ti deliš svoj zadnji novac? Ne treba mi. Zašto je novac uopšte važan? To je super, onda ja sam tvoj prijatelj. Čovjekom mentalni razvoj. Stavite, apsolutno. Vi počnete da stavite akcenat na notama koje su irelevantne. I te note, mi ćemo prolaziti sa vam, treba da učite. I te note postaju dominantne, a u stvari prave kakafoniju. Ostavite novac, niko nije rekao da je važan. Njen čin je važan. Ona deli novac. Sad da vidimo. Da li biste vi uzeli ili ne? Ako da, objasnite nekako, formirajte za sebe da je to pravilan korak. Ako ne, da je to pravilan korak. Da je ne uredim. Koga nismo u Srbiji, narodi! Odjedan puta! Ovo je bilo francuski, znaš. Uredio Violeta. Jeste ono, znaš kako se vređa? Posljednji put kad mi je nudila 1000 eura, nisam uzeo žena, 3 mjeseca nije razgovarao sa mnom. Sad baš sam se blamirao. Ajde, ko hoće da kaže? On bi uzeo i objasnite vaš korak. Zato što, pravilno, zato što, ajde. Pa kad se zahvalimo posle na tome, to je onda u redu. Aha, jedno hvala prema 1000 eura. Nije dovoljno. Ovdje mi ja tebi. 1000 za vaš hvala nije dovoljno. Narode, cepajte. Objasnite zašto biste uzeli. Imate potpunu slobodu za pravilnu odluku. Dakle, ne znam da li sam ja, kako onda ja odgovaram za sebe. Upravo to hoću i da vidim. Da li Da uzeo, da sam ja. Ja ću uzeti taj novac, banalno, zato što sam pohlepan. Ja sam takav. Ja tako sebe doživljavam. To meni jasno. Izvolite. Uzeo ili ne uzeo isto od se vata. Uzeo ili ne uzeo isto od se vata, rekao. To je već engleska varijanta koju ni ja ne razumijem. Uzeo, nije uzeo. Nije mu isto. Ajde. Znači nema ko ne bi uzeo. Zašto nema? Evo, ja ne bi uzeo. Ima, ja ne bi uzeo. Ali ja neću objašnjavati svoju poziciju. Ja bih hteo, svako od vas da mi, onaj ko hoće, da mi objasni svoju poziciju, zašto je ona pravilna. Hoću da vidim koliko čovjek poznaje sam sebe. Novci su novci, koji ne bi uzeo. Ja ne bi uzeo. Opet dolazi na ono da... Izvolite. Ja ne bih uzela novac. Što bi, Što ne bi dobro osjećala s tim novcem, ne bi znala što bi radila s tim novcem. Ok, varijant, opcija ovakva. Violeta kaže, Biljana, jel? Biljo, molim te, moraš da uzmeš. Ja sam išla, obično ljudi idu u crkvu, tamo to je mjesto gdje se daje novac. Ja sam išla u crkvu, ja sam ispred Boga rekao, ovo, svako treba da uzme. I dok nije uzeo, neće mi se ispuniti moja životna želja. Zato, ako ti ne uzmeš, ja sam u trugu. Šta biste radili? Da nađe neku drugu. Da nađe neku drugu. Ne može da nađe.
potpisano u crkvi, da je to biljenstvo. Ma ne verujem. Hristos je rekao. Ne verujem. Dobro, Neću. nećete svejedno. Znači, nikakva mišljenje, pozicija, emocionalno stanje Violete vas ne zanimaju. Ne da me ne zanimaju, nego ne osjećam... Razgovarajte sa mnom, ja sam Violeta, sad otkažite meni. Tako, možda da se ja ne uvredim ili možda da se uvredim. Izvolite. Da vidimo koliko poznajete samo sebe. A ja ću manipulisati. Ja sam Violeta. Vi ste Pa, da znam. Rastem, znaš, radi na to. Izvolite, ja, draga Violeta, hvala ti milion puta, neću ti uzeti novac za to što... Ne, Davite ženi probleme. a nisam ubeđena da je to, što ću ja uzeti novac rešenje za tebe. Ne verujem. To nije rešenje za mene, to je izlaz za mene. Ne verujem. Da li hoćeš da mi pomogneš ili ne? Ja sumnjam. Ja ne znam da li vi poznajete samo sebe, ali ja vas poznajem. I to se utrubi. Najbanalnije reći, slina malo i gotovo sam. Jeste, neću. Nećeš da mi pomogneš. Ja sam bila ubeđena da si ti moj najdraži prijatelj. Neću. Slažem. I kako ćete se osjećati poslije? Pa sad se osjećam dobro. A onda Možda posle... nisam dovoljno Ne, a onda uživala u posle... toj situaciji. Dobro, jeste, niste. Zato što vi idete kući, ja Violeta sednem, ništa ne kažem, doviđenje, i ja ništa ne kažem. Sad sam se zbunila. I ti odeš kući i onda šta? Srećna je, što sam donela pametnu odluku, pravilno. I onda zoveš Violeta u depresiju. A ona zna pa da se baca u depresiju, ona talo. Samo napiši, hvala. Ja razumijem šta vi... I šta ćete, ne, kako ćete se osjećati posle toga? Kući, evo, noću, vi noću znate. Moguće da ću biti... Moguće, vi? Da. Koji melje u glavi konstantno. Da. Jednu stvar istu, pa onda premisli, pa onda domisli, pa onda se uzbudi, pa onda se povlači, pa onda se uplaši. Dobro, onda bit ću. Bićete. Opcija. Uzela novac, ne osjeća se komfortno. Nije uzela novac, usrala je Violetu u sebi i sebe. I to je pravilno. Pa neku odluku moram da donesem. Pa što mi se uzeli? To mi je još gore. Zašto još gore? gore? Još Ovdje gore. mi imamo dve žrtve, ovako jedno. Nisam sigurna da je Violeta žrtva. Je žrtva. Gotovo. Nije se ispunilo. Ona je, kako se kaže, Altruista. A kak je odrvijalo, kod u Srbiji altruista, šta ti je? Ne žvaće Srbija, joj. Ljudi, vi stvarno ulazite u tu erotsku zadnjicu. Nemojte, on se raspada na delove. Čirilica. Zašto? Ne smatrate li da ta vaša karakteristika, koju vi sada izražavate, je element egoizma, u stvari egocentrizma? Samo ja. Ne mislim da je to samo ja. Upravo to ste i uradili. Baš Šamarali Violetu, samo zato što mislite da Violeta treba da misli onako kako vi mislite povodom svog čina. Ona tako odluči. Zašto ne prihvatite? To je egocentrizam. Zašto vi ne prihvatite čin vaše drugarice kao takav kakav je? Ajde da vidimo koliko znate samo sebe. Zato što ću se osjećati loše. Interesantno. Znači strah ili, ja ne znam kako strah, nije strah, mogućnost vašeg lošeg osjećaja, samo mogućnost. Strah od nje je toliko velik, da samo da ne dođe do toga, vi ste spremni da pokvarite Violeti ceo dan i ceo plan. Pa to tako, da, zvuči kad vi kažete na taj način. Pa nemoj da me slušaš, kažete na svoj način. A koji je vaš način? Kako drugačiji? To je to. Prosto moj doživljaj, možda
možda grešim, ali moj doživljaj je da to ne treba da uradim i da time ne, u suštini ne rušim Violetu. Možda rušim u Violeta, tom da li trenutku. vas ruši? Rušim. Šta ima da se misli? Žena kaže rušiš. Čekaj, zar to opet nije uslovljenost? Šta mislim, sve vreme forsirate Otko znate da rušim? A? Otko znate da rušim? Pa jako prosto, zato što ja sam dao Violeti 10.000 i rekao sam, ako za 10 minuta pokloniš svama po 1000 i sve prihvate, ja ti dajem 100. Što ti ne znaš? A ja eksperimentišem, takav sam nikakav. Željana, iznervirao sam, daj mi jog. Razumeš? Sada faktički vi to ne znate. Ali Violeta je pod pritiskom, jadna žena. Je vaš fakt, ona je pod pritiskom. Zato što tih 100 rešava stvar. Ona može da operiše svoje salo. Zato što čovjek koga ona voli rekla da je debela i da mu se nekako ne diže nikakvo pitanje povodom Violete poslednjih 2 mjeseca. Ona ga jako voli. Ona užasno hoće da operiše to svoje salo, a usput još i napravi kosu, ono nije važno. Pa se nada da će se udariti. Koje emocije? Vi to ne znate. Ali zašto? Ovdje šta vi radite sa svojim ne? Ili svi mi treba vama da objasnimo da biste vi doneli pravo odluku. Zašto ne prihvatate Violetino? Meni je to važno. Kao važno. Da li je to vaša karakteristika da slušate samo sebe? A ako ne, zašto to radite, žena? Zašto tako živite? Ja kad kažem sad na Biljanu, vjerujem naš mnogo. To nije vaša karakteristika, jeste, to nije vaša, ali taj način postao za vas karakterističan. Kako kažem? Ne voliš beli luk, a jedeš ga. Samo zato što u jelima koji ti nude svaki dan, postoji beli luk i ti ga jedeš. Ali realno ne stoji ti beli luk, znaš. Ima neki ljudi. Što vi tako radite? Pitanje. Taj standardan način prilaza. Ko to peva? Odgovor. Da li ste to vi? Ne mogu da pitam. Niste. To upravo interesantno. Naš najstandardniji, najprijemljiviji, ne znam kako da kažem još, uobičajeni način ponašanja koji definiše mene, možda uopšte nisam ja. Možda uopšte nisam ja. Ali kad čovjek hoće da vidi, a kakav sam ja? On odmah poleti, znaš. U poeziju, u umetnost, u nauku, ja sam i krene da slika. Najmanje Einsteina, to je najmanje. Kad se tu radi o najbanalnijim stvarima, koracima koji su u kuhinji, u kupatilu, otkud ja znam, sa prijateljima, gdje ti prijatelj kaže nešto, a ti odmah kreneš standardnu priču svoju. Moja komšinica imala takav slučaj. I ti kreneš da objašnjavaš ženi neki idiotski slučaj svoje komšinice, koji možda je super u slučaju sa komšinicom, zato što ona se zove Silvana, znaš, i njen muž je alkoholičan. I tamo je bilo nešto. I ti objašnjavaš ovom čoveku kako to trebalo, kako su rešili oni problem. Pa jako prosto, napio se muž, sve mu isto. A ova žena ima malo čudnog muža, znaš, on je umetnik. On nikako da se napije. On stalno smišlja nešto. I ti kažeš, znaš, pa ja sam htjela da pomognem. Pa gdje je pomoć? Standardizacije svakog slučaja se smatra za pomoć? Nikako. Da li ti znaš samog sebe? Sigurno ne.
Idemo dalje. Emocionalni doživljaj, čak nije emocionalni doživljaj samog sebe. Kao što smo vidjeli iz primjera, ne znači da si ti takav. Ti možda uopšte nisi takav. Nego standardan, socijalan, navika, način razmišljenja i doživljaja tog razmišljenja, jedna jedina forma koju si koristio do sada. Samo zato što mama naučila da je pravilno tako, mama uvek zna najbolje. Ako mama ne može da ti objasni, tata dolazi u pomoć da ti objasni da je mama u pravu. I onda njih dvoje, tu ima ljudi, vidim po očima koji odlično znaju, imaju tu praksu fenomenalnu, njih dvoje objasne tebi kako pravilno živeti. Gde jedan i drugi, retko jedan sa drugim razgovor, sve su da ni ne kažem, oni ni ne znaju, ne mogu ni da izgovori to. To je toliko daleko, znaš. A sve se to zove sreća na kraju. I ti onako cvjetaš, zato što tata i mama su rekli. I onda škola ti krene da objašnjava. Učiteljica jadna, koja ne mogu da kažem maltretira decu, ali sama se muči u svojoj koži. I onda fakultet. Meni je odličan primjer one Ane, jednu lepu devojčicu, vidite ono, koja je 6 godina. Koliko puta? Ne znam. Kako ne znaš, ja znam 26. Da, pa tako. 27 puta polagala isti ispit. Isti, 6 godina. Profesoru, koji je čovek? Znači, isti ispit, 27. Oni, stanovnici Laze bi položili već. I da nemaš mozga bi se rodio da položiš. A ovo dete 27 puta polagalo. I ostalo živo, lepo, a moglo i da ne bude tako. I taj predavač, ne znam kako se zove to čudo, 27 puta gledao u devojčicu. Gleda, normalno ne može da je, ali dovoljno da gleda, dobije novac za to. I šta može da se stvori u glavici ove devojčice? Člana socijalne sredine. Poznavanja, razumevanja samog sebe. Da sam ja debil. Tačno. Šta mislite da se ne stvara? Momentalno. I onda roditelj ti objašnjava da nisi. A ti misliš da jesi. I sad to dete, sad primjer, stane ispred ogledala, šta ono vidi? Odraz same sebe? Šta vidi? Debila vidi. I više ne gleda da li je lep. Interesantno da ne vidi više lepoto. Odraz je isti. Ali onaj koji gleda odavde nema veze sa tim odrazom. To sam na početku sam rekao. Pa to što kaže ogledalo, to je realnost. Ali oči koji vide to nisu realne. To je stvar. Nije do ogledala, nego do ovde, do ovih. To je realno, ovo nije. Ko voli da se gleda ogledalo od nas? Ko može 10 minuta da se gleda ogledalo? Ima ljudi koji mogu, ne kažem da je dobro ili tu nema dobro rešenja. Ali generalno nije lako. Ja ne kažem kad gledaš ogledalo, imaš bubuljicu, pa ovo je to jasno. Ali da gledaš u ono što vidiš u ogledalu, samog sebe. I znate, nije lako. Po logici bi trebalo da bude najlakše. Zato što je to sve prepoznatljivo. A ono obrnuto, ono nije prepoznatljivo. Nije prepoznatljivo. Ne zato što to ogledalo laže. Ogledalo ne laže. Oči lažu, mozak laže. I to sve ti nosiš u svojoj glavi. Znači, pitanje koje postavljam ja, da li sam ja? Evo, ja nisam. A zašto oči lažu? Zato što niko nije dozvolio da se moj mozak stvori adekvatno mojim
performansama, prioritetama kakvi su biološki postavljeni. Nego socijalna sredina i ja sam i uslovi i taj profesor formiraju način sagledavanja samog sebe. Znaš, i kad ti kaže neko pijani tata, a sam rodio debila, baš sam strutio. I onako svaki dan. Dobro, ako si čerka još nekako, ako si sin, kako doživljavaš tamo? A imaš 14 godina, se formira. Znate kako to lepo se ureže tamo. Tata mi je rekao sam debil. I to 15.000 puta na dan. Tata to kaže i mlađem sinu, i ženi, da ne pričamo tašni. Svima kaže tata. Ali svejedno, svako doživljava subjektivno. I evo ti gledaš ovo gledalo, a tu tutni. Dobro. Znači, da li sam ja, realno nije u vašim rukama. Da li ste vi, dajte mi sekund vremena, evo, sad sam pao u depresiju. Čekajte, i vi budite u depresiji, to vas popravim. Si nadrljala. Najjeftine, ostale. Preuzima ovo, zato sam se ovo. Sergej, da. Malo tamo rade, unutra više nema osvetljenja, tamo je kompletan mrak, jer mi imamo neko svetlo od danas, možemo da... Iš mesec banzem, Sergej. Nosit ću idi sa Sergejom, molim te, mi smo imali reflektore. Ja mislim da su reflektori tamo gdje je teniski stol. Da nastavim. Da li postoji mjesto gdje čovjek može da se izoluje od svega? Osim sna. Da se izoluje, da bi se suočio sam sa sobom. Ispred ogledala pogledaj se sve. Da. Naprimjer, da uzmemo, da vidimo, naprimjer crkva. Evo, onako sam, evo, čovjek je došao tamo. Zašto on dolazi to? Šta uče? Da nađe svoj mir. Da nađe svoj mir. Dajte da definišemo svoj mir. Šta se podrazumeva to? Šta to nosi mir? On kaže, ja hoću da nađem svoj mir. Šta se događa? Evo zamislite, vi ste u crkvi i šta vi tražite tamo? Osim novca, normalno. Naprimjer, da imate novca. Violeta da. Šta tražite? Šta traži čovjek? Zdravlje. Nema problema sa zdravljem. Definišite mir. A sklad Emocije, sa samim sobom. Hoće da vidi Znači sklad kako je. sa samim sobom. Pa da nema pojma kakav je. Realno da. Možda traži upravo u samog sebe kakav je. Ne ko sam ja. Pod ko sam ja podržano kakav sam ja. Kakav sam ja. I onda, šta on radi? Da bi došao do nekog, ne mogu da kažem cilja, do nekog razumevanja. Šta on radi? Moli se. U crkvi šta vas? Kako se moliš? Ko zna neku molitvu? Hajde, rokom. Daj Bože. Dajte ti molitvu da vidimo, da izanaliziramo. Da vidimo šta postoji u tim, možda rečima, možda putem reći, što je forma razmišljanja toga. Se događa nešto. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj mene grešno. To kratko je. Da, u skladu sa krizom. Nešto malo onako literaturnije, malo duže. Ko zna molitvu neku? Ljudi moji, pa valjda neko zna neku.
Pa oče naš je ti mora. Ajde, roknite oče naš. Ja ne znam teksta, inače ja bih... Jel ti znaš oče naš? Znam oca. Cepaj. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Dajte sada da probamo da prevedemo ove već trafaretne, banalne reči na dostupan nama, savremenim ljudima, jezik. Od početka. Šta hoće da kaže pisac? Od početka. Oče naš. Koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje. Nemam pojma šta je, ni ne znam gde je, ali apsolutno sam siguran da svet nije tako sranje ko što je ovo. A prevedi. Na nebesima. Da se sveti ime Tvoje. Da dođe carstvo Tvoje. Molim te, vidi na šta ovo sranje liči. Vidi na šta ja ličim u ovom sranju. Ma kad ćeš već konačno, ti si jedna jedina nada koja postoji, i ne znam ni kakva je, ali moram da se nadam, a ja se nadam u tebe, ne znaš ni ko si. Dalje. Da bude volja Tvoja. Molim te, nemoj mene budalo da pitaš, nikog nemoj da pitaš. Evropsku zajednicu nemoj da pitaš, Ameriku nemoj da pitaš, Rusine. Uradi kako znaš. Da bude volja Tvoja. Cepaj. Carstvo. Na zemlji kao i na nebu. Ma čekaj, do hleba još imaš. Ovo je samo da se najede. Ajde. Zaboravila sam. A od početka roga je od početka. Ajde. Kao i na zemlji, kao i na nebu. Da dođe carstvo. Da dođe carstvo Tvoje. Kao i na zemlji, Hleb naš ono što ti imaš, sigurno je toliko izbalansirano i to toliko dobro radi, zato i postoji sve ovo. Jer ti možeš nešto malo da postaviš ovdje i mi da budemo stabilni, ko što imaš ti, otprilike tako. Inače ti živiš super, a mi ovdje. I sad, kad je hleb taj? Dugovi. Ne, pa, dugovi, čekaj, dugovi. Kredi. I oprosti nama. I oprosti nam dugove naše. Dalje? Kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Odlično. Molim te, koja govna sam jeo, milion puta se izvinjavam, budala sam, a upfront kažem budala. Ali ne krivim ni budale iza mene, zato što i oni žive u istom sranju ko ja. I sad oko hrane. Daj. I ne uvedi nas u iskušenje. I izbavi nas od zla. Hleb naš Onaj hleb, ti znaš da daj nam danas. Hleb naš danas, dobro, realno to se odnosi na snagu. Da prekoračimo sve te promjene, a je sad posljednje, iskušenje. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Kad mi kažemo tu zlo, zato što se on nekada podrazumevalo? Ljudsko ponašanje. Realno, nikad đavo nije bio zlo. To je posle 13. veka. Crkva fino uvalila njega da ne bi krivili nju. Kad ona htjela da uzme kontrolu, što je uradila. Realno, izbavi nas od zla u fazonu. Znam da smo mi takvi kakvi jesmo. Deca. Ne znamo mašinu, ne znamo kako operišemo. Mi napravimo glupost za glupošću, pa još ta glupost postane toliko voljena, da mi ovisimo od te gluposti, misleći da pravimo dobro. Time uništavamo ceo sistem. Ne kažem njega, ceo sistem. Krenemo da dominiramo u tom sistemu, misleći da ako ja doživljavam nešto kao pravilno, što Biljana doživljava neuzimanje pravilno, znači to je pravilno. To je zlo. Dominacija samog sebe. I šta kaže na to šef?
Amin. Amin. Kaže, opet ja moram da konjušim. Opet, ali realno, da. To je sve zašto čovjek ide, ne samo u crkvu, sad to je jedan primjer. On traži ne svoj mir. On ne traži svoj mir, on traži realno sam sebe. Čak po cenu kompletnog rušenja. Ne može drugačije. Ne kaže ovako. Sad, kako bi bila savremena molitva? Bože koji si gde? Na nebesima, nemoj na zemlji. Nemoj na zemlji, nemoj da se mešaš. Kako dalje ide? Bože koji si na nebesima, na ovim... Ma da nam otvori pekaru. Da se sveti. Kako? Da se sveti ime Tvoje. Dalje? Pa cepaj. Da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja. Znači ovako, nemoj dolaziti, ime Tvoje ćemo u smislu marketinga da šaramo, ako mi daš nešto, da, nemoj da se mešaš ovdje u naše poslove, budi tamo kad zatreba, mi ćemo te pozvati, to je savremena molitva koja odgovara socijalnoj sredini. I onda dalje? Da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Ma ne, čoveče, tamo dužnici ima. Znači, fazi, nemoj slučajno da reketiraš nas, ništa nismo dužni. Sve što treba da uradiš, moraš da uradiš i svoje Božje volje. Bog. Neću valjda od nas malih ovakvih da uzimaš. Ako ne uzimaš ti, ja neću od njega uzimati, zato što ne moram da ti dam. To je savremena varijanta, znaš. Normalno oprosti sve moje grehove, da bi ja mogao da napravim još mnogo, nema gdje da se nosi, ali budi tu kad mi zatreba, zovem te, amin, nosi se. To je savremena molitva. To je ona, ta savremena molitva vrlo odgovara socijalnoj sredini. Tako što socijalna sredina upravo tako i postoji, upravo ljudska, upravo tako i živi. Jedna misija apsolutno je to pravilno. Znači kad čovjek ide u crkvu, realno, stanje koje hoće, ne da doživi, da dođe do tog stanja, nema veze sa njim takvim kakav je van te crkve. Ne kažem da idete u crkvu, ljudi moji. Što da radi? Radite na sebi. Pa zato i pričamo o gluposti. Inače, svaki čovjek misli da on je takav kako on sam sebe doživljava. Ja sam pametan. Ok. Ali šta ide posle toga? Tačka ide. Sa emocionalnom zadovoljstvom koje može da dovede do emocionalnog svršavanja. Ja sam pametan. Znači, ja da gledam na njega. Znači to. I šta? Ti si pametan danas, sutra si pametan isto, preko sutra si isto. Ne možeš više da budeš pametan. Zato što ako imaš šanse da postaneš sve pametniji i pametniji, onda znači ja nisam još uvek pametan, ispada. A ta varijanta je potpuno drugačija. A da kažeš ja sam budala, ne ide. Eto, nemojte staviti tačke. S koliko godina ćeš biti pametan? Pa ponekad kažem... Pametan? Nikad. Šta će ti to, čoveč? Pa nisi budal da budeš pametan. Pa. Pa to je dosadno, ljudi moji. Element neočekivanosti, sediš kući, nikoga ne diraš, dođe ti Violeta, daje ti 1000 evra. A možda je Bog poslao preko Violeta, znaš? Razumiješ? Vic. Taj Jermetko. Znači, jedan tip, kako se kaže onaj policajac koji radi u tom rajonu i opštini? Pozornik neki. Prolazi, znaš, ulicom kako i stalno čuje u jednoj maloj kućici, znaš, siromašno ga moli, Bože, molim pa daj mi $100, nema šta da se javlja, i ovako, dan, 2, 3, 2 nedelje, ovi stvarno su u problemu, jadni ljudi. Dođe jedan nakuca, zvoni na vrat, više kaže, kaže da, vi ste molili Boga za $100. Kaže, da. Znate, Bog nije mogao da pošalje
100, poslao vamo 50, daj $50. Hvala, znaš sreća, čovjek je otišao sutra dan, prolazi opet, tamo Bože, molim te, pošalji $100, pa nemoj preko policajca pola stavi za ključa. Ako ima policajci. To je stari. Budala svaki dan mora nečeg da dokaže da je budala. Jedan dan ako ne dokažemo, prestaje biti budala. A vi znate, socijalna sredina tako ne misli. Socijalna sredina ne traži posebne dokaze od budala. Ona može i bez dokaza definiti. Kako je lepo rekao? Jadan budala, kako da smisli budalaštinu? No svaki dan mora da smisli budalaštinu, dođe komšija, ja što si pametan? Pa nisam, budala sam, ne, pametan si. Ne, to je obrnuto, obično. Pa nisam ja budala, kao se kaže, jesi, Mato, jesi. Pa ja sam pametno napravio, kada je to bilo? Prošle nedelja, šta si radio ovih dana? Si napravio nešto pametno? Nisi, budal si. Dobro, drugovi i drugarci. Ajde ovako, lagano da privedemo kraju. Dajte mi neka pitanja, direktive, šta god. Ja tu ne dajem rješenje. Ja samo pokažem boljbu. Vi znate već moj naravno. Ja nikad ne dam rješenje. Nisam ja budalo da bi bio pametan. Svako nek nađe svojih 1000 €. Gde god nađe. Ja samo pokažem gde su boljke. A element zalečivanja, kako treba zalečiti, svako za sebe. Neko će doći kod mene i pitat će da li ima leg, ja ću reći pa normalno ima, stvaram ga. Neko će reći ne treba mi tvoje leg, ja ću stvoriti sam. Odlično, znači krenuo. A neko će reći, a šta ću bez boljke? Pa ovako barem boljku ima, a šta ću imati bez nje? Što da. Treba biti dobar čovjek, dodati tebi još jedno. Boga. Pitanje? Da li još ti suština poznaje samog sebe ja ili bitno? Prosto izmeštanje iz kruga u kome se čovjek nalazi. Ni u kom slučaju. A kako spoznati, na primjer, krug ako si u krugu? Kako ja da znam da sam u krugu ako sam u krugu, ako ne izađem iz njega? Kako ću da vidim? Znači, sagledavanje cijeline mora van cijeline. Objasni meni kad vi kažete izmještanje, šta se podrazumeva? Promeniti celu okolinu da ne bi bio u toj okolini. Prosto se izmestiti. Ajde ovako, ja ću fleksibilno vama da objasnim. Šta ja sada vidim? Ja sada vidim njega, to je oko moje okoline, jel? Komunikacija sa njom, kakva god da je, ne bude vizualno. Znači, nekih, lupetam, 20 metara u krug ili 100 metara u krug. Šta bi bilo da sam ja takav kakav jesam, u istoj poziciji se dignem na 50 metara gore? Ne mislim tako. Nego? Recimo, izmestim se iz sredine. Živite u jednoj socijalnoj sredini, prosto se izmestite na mesec dana, na godinu dana, na 5 godina. I prosto imate mogućnost sa strane sagledavanja sredine u kojoj ste živjeli. Koliko ljudi znate koji su uradili to i sagledali šta god da je? Znaš šta se događa? Čovjek koji svaki dan jede sarmu. Naviko, organizam naviko. Odjedan puta krene u Indiju. Ne znaš što je svače u Indiju. Krene u Indiju, Hare Krishna, Hare Rama, on ne jede više sarmu, znaš. To je potpuno novi doživljaj ti. Hare Krishna, Hare Rama, Margari. Hare Krishna, jeste, to je novi doživljaj, to je vrlo uzbudljivo. Dan, 2, 3, mjesec, godinu, 2. Hare Krishna, Margari. To već ono unutra kaže sarma. Sarma, gde je? Zato što jedeš ko koza neka. Žvačeš travu konstantno. A ono unutra čelije kaže, čovječe, pa ja sam srpska čelija. Gdje je ono naš rakija gdje je? A ti Hare Krishna. Znači, da si rođeno i ja to razumijem. Jeste to izmeštanje u totalno ekstremalnu sredinu. Jeste to je zabavno, to je new, sve novo. Novo danas, 2, 3, za 2 godine, znaš što ti hoćeš? Ko svinja hoćeš sam. I šta, vi mislite da si to ti
ukapirao, realno sagledao. Što kad si otišao, što sada kad hoćeš sarmu srediti. Niti jedno, niti drugo. Niti jedno, niti drugo. Ti si samo doživio nešto novo. Nije važno kako si doživio. Ali od toga ti ne sagledavaš svoju socijalnu sredinu drugačije. Nego, ljudima, da ti kažem, od kad sam prestao da jedem sarmu, ja se izvinjavam, stolica mi postala ružičasta. Jeste, to je veliki doživljaj. Zato što nikad nisi imao stolicu, znaš, srpska stolica drugačija. Ona je ružičasta. To je doživljaj. Ti kažeš, sad sam sagledala, vidjela efekti kad ne jedem sarmu. Okej, ali od toga sarma ne prestaje da bude sarma. Najinteresantnije je kad dođeš kao koza koja je pojela pola Indije, dovatiš te sarme, melješ te, znaš, lopatom melješ te sarme. Samo konačno da se ponovo sretneš sa onom neružičastom stolicom. Ta sad ide ekstrem. To što je bilo stabilizovano, odjednom nestalo, onda ko ogroman talas nastaje. I ti dođeš, i onda ljubiš, znaš, od aerodroma kreneš da ljubiš zemlju. Ideš po komšijama i tako dalje. Šta si realno uradila? Ne, taj čovjek misli kada sam ja doživjela svoju socijalnu sredinu pravilno. Ni to nije pravilno. To su ekstremi. Ti treba da doživljavaš to budući u njoj. To su ekstremalne korake koje ni u kom slučaju ne treba raditi. U njoj, van nje. Doživljaj. Da li ja njega gledam? Sreti tamo. Da li ja njega gledam? Ima li razlike? Obrat pažnje. Znači, radi se o tome kako ti konzumiraš tu sarmu. Sarma je ista. Ali kako ti gledaš pozicije, distanca tvoje. Od toga zavisi šta ćeš dobiti. Ali point u tome da bi ti mogao da budeš toliko slobodan u svojoj dinamici, u istoj okolini. Mislim, ključ se nalazi u tome što ti nisi ti ne znaš sam sebe. Standardne trafaretne forme razmišljenja, analize, prilaza formiraju tebe tako kakav si bio, jučer, prekjučer i tako dalje. Znači, menjati treba nešto drugo, a ne okolinu. Okolina nije kriva. Ni ti nisi kriv. Nego ti si skučen, ti si zaključan, a ne znaš kakav jesi. A takav kakav jesi nikad nisi ni procvetao. Zato gledaš se u ogledalo i vidiš šta? Ne sebe. Ideš u crkvu da bi potražio sebe. I ne nalaziš ovo. Zato što si izašao iz okoline. Znači... Okolina u svakom slučaju je tvoj sastavni deo. U svakom slučaju. Sarma je tvoj sastavni deo. Ne treba menjati sarmu. Znači svakakav može. A da li je nama bitno šta misli socijalna sredina o nama? To ću ja vas da pitam. Da li je vama bitno što misli socijalna sredina? sredina? Generalno ljudima. Da li je zaista njima važno mišljenje drugih ljudi? To je na prvom mjestu. Ili kao, a u stvari nije. Vi hoćete da kažete da li je to slabost možda ljudi, da su oni ovisni od mišljenja socijalne sredine? Da, znate zašto? Svoje nemaju. Ne zato moraju da stvore. Oni bi rado stvorili, ali kad se nisu stvorili u pravom dijapazonu svojih emocionalnog spektra, nisu stvorili, koriste trafaretne forme, standardne forme. Znači, način na koji on misli, to nije njeno mišljenje. To je formula koju on koristi, zato što tu istu formulu koristi i on. I oni se razumeju. On nije kreirao tu formulu. Znači, automatski to nije njegovo, on primjenjuje to. Sredina ne kreira. I sad, on treba da se zadovolji tom formulom. A šta ako je naučnik? I njemu paralelno se formiraju još dve formule, što se zove alternativno mišljenje.
koji su u konfliktu između sebe, zato što ova dva što sam ruše ono centralno. Kažeš, da li je ova soba velika ili mala? Hajde odgovorim to pitanje. A kako onda... Može se, evo vidite, vi ste izabrali potpuno nedefinisan odgovor, koji je opet odgovor, nije relativno. Soba je uvijek takva kakva je. Ona nije relativna. Ne, niste razumeli. Odgovor je, soba je uvijek takva kakva je. Bez obzira kakva je. I to je odgovor. Izbjegavate element veličine, vi ste odmah išli na tipičan naučni On uzme nedefiniciju sa nekom nedefinicijom i počne da upoređuje, kaže ima između njih razlike. Jeste ima. Ali, soba velika ili mala, ona je uvijek takva kakva je. Da li je ona velika i mala? Ne znam, ona uvijek takva kakva je. Za tebe kakva je? Za mene je velika. Onda je velika. A za tebe? A za mene taman. Uopšte nema potrebe da definišeš. Ali najbanalnije pitanje, kakva je soba velika ili mala, svejedno glava automatski krene da meri. Evo ti alternativno mišljenje. Ja, na primjer, ne bi merio. Ja ni ne znam kako se meri. Kažem, ono je taman. Šta je taman? Za koga? Za mene. Zašto? Zato što je taman, ovakvu sobu sam vidio juče, ovdje. Što je mnogo pravilnije nego velika ili mala. Šta ste htjeli da pitati još? Pa to onda znači opet svako ima svoje mišljenje. A pre toga ste rekli nije mi bitno vaše mišljenje, onda ja vama kažem za 5 minuta, a mene tvoje mišljenje ne interesuje. Vrlo je moguće. Da. Vrlo je moguće. A samo za 5 minuta kažem da, ali to je moje mišljenje. Pravilno. Sve je pravilno. Ukapirate? A opet Čovjek kad ima... zavisim od vašeg sad moment. Čekaj. Ja ću po svom, ja imam svoje mišljenje. To vaša mama dobro. Pa ne, svi će tako reći za 5 minuta samo kad prođe. Čekaj, ženo! Nemoj da žuriš, vreme radi za tebe. Imaš svojih 16 godina, 15 put. Da li svoje mišljenje koje svako od nas ima je za sebe? Ajde da vidimo. Jeste za sebe, da. Da? Interesantno. Ja imam svoje mišljenje i ja uradim nešto. Nije važno šta. Vi mislite da mene ne zanima, dobro, u slučaju mene ne, ali da mene ne zanima ili bilo koga od nas mišljenje onoga koji je pored? Zanima. Vidiš da nije za tebe. Vidiš da nije za tebe. Nego u tom momentu stvaranja, dok nije bilo realizovano, ono je bilo u fazi formiranja realizacije. A kad se realizuje, znači šta to misliš? Ja kaže sranje. Oh shit! Pa ja sam se muda leba, što nisi pre rekao? Kaže, rekao si da je to tvoje mišljenje. Pa znaš, šta meni sad slušaš? Pa to je tvoje, jedi sam. Ova sarma se ne jede. Ako si napravi, jedi sam. Ma ne, ali ja hoću da ta sarma bude ocenjena sa njegove sarme. Nema čovjeka koji ima svoje mišljenje za sebe. Ima čovjeka koji stvara svoje mišljenje. Nema vez kako zna i ume. Ali nikad nije za sebe. Uvek je za okolinu. I čovjek koji se obogatio, koji je napravio milijardu, nije on to napravio za sebe. Sad zamisli, napravio milijardu, niko ne zna. Ni da ti postojiš, ni da imaš milijarde. Zaključan si u nekoj, otkud ja znam, u 2 sobe. A? Si napravio milijarde? Ne. Tako je. Ni u svojoj glavi nije. Znači, kad budeš došao, divim se tebi. A ja nakon sada posadam depresiju, što? Čoveče, sa svojih 30 si napravio milijardu. A otkud znaš? To jedva sam došao, ali si fenomenal. Opa, je krenula depresija, odlazi, znaš, dolazi zadovoljstvo. I sad ko? Od koga zavisi? Ja koji mislim da sam napravio, zavisim od njega. Ja ni ne gledam koji je on. Mene ni ne zanima koji je on. Možda je on prevarant, uopšte nije bitno. Ali ja toliko zavisim trenutno od mišljenja čoveka koji ništa u životu nije napravio. A zbog čega to tako? Tako smo. Možda zato što smo slabi. Da.
Možda to što mi ne znamo da nije milijarda ta koja će od tebe napraviti tebe. Možda sve što ti je tebi trebalo, lupetam, jedan buket cveće u pravo vrijeme. Da, o tome ni ne pričam. Pa ću da fantaziramo u koji buket. Vidite da vaše mišljenje nije vaše, nego ona nije još uvijek sazrelo, stvorilo, realizovalo. U ovoj fazi stvaranja. Još pitanje? Ako nema, hvala vama, poručio sam ceo vaš svet, bravo ja. Vidimo se sljedeći.